Ovakvo književno veče nisam doživeo, rekao je neko iz publike, s obzirom da se pretvorilo u skoro dvosatni spontani razgovor sa piscem. Veče je bilo više nego dobro, publika je fantastična, razgovor je bio, hoću kažem, sve je bilo u jednoj tako finoj atmosferi i to se naravno ne može štancovati. Čovek se posle ispovesti ne osjeća ništa čistije nego pre nje. Ostaje sa najgorom verzijom, onom koja se nikada nikome ne ispoveda. Ova Pekićeva misao poslužila je Velikiću kao moto za roman Islednik. To je priča o majci, ali i zemlji i ljudima kojih više nema. Vest o njenoj smrti povod je za otvaranje Piščeve emotivne crne kutije. Dakle, to je priča o njoj, to je priča naravno o mom životu, ali pre svega to je priča o jednoj epohi koja je prošla i sad smo u jednoj drugoj. Reči majke u knjizi u kojoj nema izmišljenih likova su "Ne poznajem većeg lažova od tebe. Napisao si toliko knjiga samo da bi imao gde da se sakriješ." Svaki čovek u jednom trenutku u sebi prepozna roditelje. Često kroz ono što mu je najviše smetalo kod njih, čega se stideo i sad odjedanput on je vlasnik toga. To treba makar sebi priznati. Savršen osjećaj za detalj, jezičku preciznost, briljantno izbrušen stil. Velikić se je dugo spremao za zanat pisatelja. 10 romana, po njemu najbolji Bonavija i druga Ninova nagrada. Dobro je što je nesumnjivo najznačajnija nagrada u smislu proširivanja čitavačke publike desila se upravo za knjigu koja sama po sebi ima ono što se kaže ove mogućnosti da dopre veoma i široko i duboko. U romanu Islednik Dragan Velikić je pisac bez maske, kaže jedan od recenzenata Nebojša Milenković. Pisac dodaje, postigao sam melodiju kao iz života. Taj topao, lirski ton privukao je kao magnet čitalačku publiku romanu koji će se tek čitati.